Ovo je prva etapa biciklističke trke kroz Vojvodinu za juniori i devojke. Naravno, pravo učešće imaju kadeti kao mlađa kategorija. Danas se vozi 10 km, znači od Erdevika do Kukujevaca, tamo je okret, sudija sa okretom, i meri se vreme, znači to je kao uvodna prva etapa. Učesnika imamo u 30 u obe kategorije, znači i juniora i devojaka, i sutra se vozi već druga etapa. Druga etapa se vozi ulicama grada Sombora, i ko bude imao najbolji rezultat na današnjoj etapi i sutrašnjoj etapi, on će poneti žutu majicu najboljeg i najuspešnijeg bicikliste na trci kroz Vojvodinu. Evo, predsedniče, kako ste zadovoljni odzivom učesnika danas? Da, pa s obzirom da je polako već od nama zalazi sezona, mi imamo još nekoliko trka, dobar je odziv, imamo tu i prijatelje iz Hrvatske, imamo iz Mađarske vozača, imamo iz Bosne, tako da generalno dobar je odziv, i mi smo zadovoljni sa učesnicima i sa kvalitetom biciklista. Naši najbolji juniori i najbolje devojke su ovde, praktično njima je ovo i neka, kako da kažem, kraj sezone gde oni sumiraju sve svoje rezultate, i naravno posle ovog našeg takmičenja oni se spremaju, idu na Balkanijadu, prvo u Bugarsku na pistu, a zatim odlaze u Tursku gde će biti drumska Balkanijada, tako da generalno biciklisti još uvijek nisu stali sa nekim svojim treniranjem i svojom formom. Nadam se da su u dobroj formi i nadamo se medaljama kako ovde, tako se nadamo isto i na Balkanskom prvenstvu da će osvojiti medalje. Naši biciklisti su stvarno ove godine pokazali izuzetno zalaganje, izuzetno dobre rezultate, pričamo o reprezentaciji kao reprezentaciji. Evo, proteklog vikenda smo imali i trku kroz Srbiju, naš Mihajlo Stolić je pobedio jednu etapu, momci su bili iz reprezentacije jako borbeni, jako su se zalagali za odlične rezultate, ja sam stvarno ponosan na njih, tako isto nadam se i na Balkanskom šampionatu će biti dobro. A ova naša Vojvodina Race je jedna trka u nizu, gde mi pokušavamo da ovom trkom afirmišemo mlade bicikliste, da krenu u neke bolje vode, u neke profesionalnije vode, da nađu u sebi neke bolje aranžman u nekim, kako da kažem, pro tour klubovima i tako dalje, tako da ovde na primer dolaze nade naše i nadamo se njima da će uspeti u narednom periodu u nekom svetskom biciklizmu.